IT smerom gimnazije, već sam polažio. Kad je to bilo? 10. Bilo, ne? Znači je trebalo da bude u Nišu, pa smo to mjesto da znam. Zahvaljujem se. Osim septembar nije za krep. Tu vam je jedan strip. Vidjet ćete, ne znam da li ste čitali knjigu Dugi način koji je nastao. A ovaj strip nastao po toj knjizi, radi se o romanu Dejana Stipkovića iz Niša o našoj tvrđavi. Škola Sveti Sava. Lepa je knjiga, lepa je strip. Škola Sveti Sava. Dimitrije Milčev. Često mi vidite. Šta ti upisuješ? Ja ću medicinsku školu. Medicinsku školu u Nišu? Škola Dušan Radožić, Janko Stefanović. Janko, pa gdje si ti? Ja ću... Miš, kada sam se vidjeli? Da, da. Ima sigurno par mjeseci. Možda i više? I više. Znači, ne moraju da... Vjerovatno ne. Vjerovatno ne. Šta ti upisuješ? Hvala. Prirodno-matematički smer u gimnaziji. Ajde, se kuk si porasio. Hvala. Lavis, Mateja Nikolić. E? Mateja, se dobro priča. Da, jesam. I ti već završam taj tredje? Osmi raz. A, je, osmi raz. Izvinjam se. Pisujem se u srednju školu. U kojoj srednji? Nastavljaš dalje, da? Mhm. Bravo. Tako čast. Muzička škola, oce glavni, Anja Zekić. Čest, ja. Gimnazija Lada Vlasić. Jeste se da je Lada Vlasić. Mi menjamo obično. Ja idem na tehnički fakultet. Ekonomska i ovaj odnik. Fakultet organizacijnih nauka u Beogradu. Tehnička, Đorđe Manić. Ja sam rešao se ću se da tuga predati. Kako mu staje sad? Sraf. Šta je doma za? On? Je to doma za to su Fakultet. Gdje? U Nišu.